dobro? E, aj pomogu. Skočite dole. Aj skočite dole. Dobro, dobro, to je okej. Dobro, dobro. Dobro, živite. Još sam mislio reći da... Dobro. Da nije... Dobre, dobro, dobro. Dobro, dobro. Ej, ja sam se sad toliko uplašio. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Izlazi van do nogu. On je samo jedan propadak. On je dobro, ali kamera nije. Ko je propadak? Ma kupit ćemo drugu kameru. Možda i to dobro, ministre. Ne, ja sam toliko sad zredan što on je izašao van. Sam sam vidio jednom čovjek propadak. Jaj. Šta je padlo? Evo. U sekundi. Dobro je, čovjek prošao. Naš ili vaš? Vaš.